sa nama je Nemanja Milošević, glavni trener i osnivač CDS-a Novi Sad. Nemanja, mi smo prvi put ovde da pohvalimo, stvarno je sala vrhunska. Pa hvala, da, lično sam radio ovaj interijer, da. Tako da, baš sam ono inače, pored toga što se bavim trenerskim poslom, jer sam grafički dizajner, tako da, kao što. Možda i, da, šalim se naravno. A tebe takođe očekuje borba za vikend na VFC u 23 u Ljubljani, radiš sa Beše Markom Drmonjićem, je li tako? Da, Marko je ovaj domaći borac iz Ljubljane, dosta iskusniji od mene i pogotovo na tim većim promocijama, kao što je VFC, mislim, domaćin je čak i ne samo u Ljubljani, nego na tom eventu gde, mislim da je čak možda on počeo tu karijeru, no nije ni bitno. Marko je dobar momak, dobar sportista, tako da nećete čuti od mene da ja pljujem, da ga vređam. Nije to. Tako, nije to, nisam ja u tom stilu, tako da ja znam da će on dati sve od sebe. Dosta je čvrst i dosta je tvrd, retko završavan, možda čak ne znam da ga neko ikad uspije da ga završi. Ja ću se potruditi i to je to, on će dati sve od sebe kao ja i to je to. Kad si rekao iskusnije čak i od mene, to malo onako glupo zvuči, ti si čovek koji od početka, bukvalno si pionir MMA, kako je moguće da je neko iskusniji od tebe? Pa da, malo je žalosno što sam ja pionir, a među mlađima sam sada, tako da ja imam i dalje 28 godina, a počeo sam zaista rano, prvi meč sam radio da 2008. godine, dugo sam trenirao pre toga, imao sam pauzu skoro 5 godina zbog operacije, teške operacije ruke i onda, eto, tako da im 5 godina je, neko počne i završi karijeru za 5 godina i napravi, a ja sam imao pauzu, tako da, šta da se radi. Kako si provao sve to vreme tokom pauze kad pogledaš, dolaze neki novi momci, neki ljudi završavaju karijere, ti si bukvalno ostao tu nedorečan, mogao si mnogo više i možeš, naravno i nadamo se da ćeš pokazati, kako je sve to uticalo na tebe? Pa znate kako, to su sve periodi u životu, recimo ja sam imao taj period u životu kad mi je karijera krenula jako brzo i jako dobro da kažem, ali sam se našao kao većina ljudi što se danas nađe, mada je sad to mnogo lakše, našao sam se u tom periodu u životu da ili bilo da nastavim da se borim, da radim mečeve, ali neću imati šta da jedem, bukvalno, a ja sam, opet naravno da sam sam sebi na prvom mestu, onda sam počeo da radim i onda sam, kako se to dogodilo, među vremenom sam se i povredio, naravno opet posao, 8 sati do 12 svaki dan, posao koji sam radio je bio jako zahtevan i da kažem, iscrpljivo mi je dosta energije i nisam mogao da se posvetim nečemu 100%, onda nisam želeo to da radim ako nisam posvećen, bukvalno 100%, tako da od toga onda morao sam napravim pauzu. Sada je takva situacija, trenutno se kockice poklopile da mogu opet da se posvetim mnogo ozbiljnije, ali opet sad je drugačije, tako da druga priča skroz. Sad je Nemanja malo veća odgovornost na tebi, imaš svoj klub, imaš momke, ti si od početka si deklarisao kao trener, išao si po svetu, po Evropi, putovao si, kupio si znanje, kaži našim gledalcima gde si sve bio i koga si sve upoznao tokom tvoje putovanja. Pa znaš kako, ne mogu da kažem da sam deklarisao kao trener, nego je mene jednostavno zanimalo kako druge nacije treniraju. Koja je filozofija napretka, kako treniraju, kako skupljaju znanje, kako se kondicionalno spremaju. Mene je jednostavno to zanimalo, a ja nikad nisam, da kažem, ako ćemo tako, ja radim tek kao trener godinu dana, kao trener, a i dalje se borim, što opet mnogo teže da mogu samo ovde da sedim i da kontrolišem šta ljudi rade. Tako da, to sam prvo iz nekih svojih ličnih stava sam išao putovo, dosta zanimalo me kako Rusi treniraju, kako Šveđani treniraju, Kanadžani, Amerikanci, zbog toga sam i putovao, pre svega zato što sam dosta tad bio aktivan takmičarski. I onda sam morao to da radim jer jednostavno nisam hteo da ostanem samo ovde, a i jednog dana sam planirao jer je meni uvek želja kao mali bila da budem predavač, da budem profesor i nisam... Jednostavno, kad sam, kako da kažem, kad sam se već pronašao u tom sportu, zašto ne bi predavao taj sport? Onda i samim tim sam želeo da vidim, da učim, da prikupljam znanje od drugih, da razgovaram sa ljudima, ali je to mnogo drugačije kada recimo idem sada i kad sam išao pre 7-8 godina, jer gleda se drugačijim očima, tako da kao borac i kao trener, tako da sad je, hoću da kažem da mi je sad lakše, jer nemam pritisak. Recimo, nemam pritisak da gradim karijeru, ranije sam imao pritisak da gradim karijeru, baš iz tog razloga, zato što nisam, neću da kažem, imao čega da živim, ali
morao sam da se borim da bi jeo, da bi mogao da funkcionišem normalno i onda sam se umeđu vremenu zaposlio opet preko, da kažem, neću da kažem preko sporta, ali sport je dosta uticao na moje zaposlenje i onda sam zapostavio sport, ali opet drugačije, ima dosta ljudi danas koji ono, opet i dalje samo živo od ovog sporta, pa su i dužni da se i reklamiraju i da stalno budu u centru pažnje i da se sponzorišu, promovišu, da guraju, da pričaju, da, ja znam, i da govore neke stvari čak i koji ne misle, da pljuju druge borce, da vređaju druge borce, da rade jednostavno stvari možda koje im ne priliče. Ja to nisam radio kad je trebalo, ali neću raditi ni sada, tako da nisam, jer me ne zanima. A drugačije sada opet, jer nisam hteo da otvorim klub dok ne stasam dovoljno, dok ne sazrem, pre svega kao trener, kao čovjek, smatram da i dalje nisam dovoljno sazreo i da i dalje tek imam da učim i da upijam i da ovo je tek mnogo veći izazov za mene, tako da bit će to dobro. Klub ovaj CDS Novi Sad postoji, ako se ne varam, otprilike oko godinu dana. Vi ste već napravili zapažene rezultate i kod tebe u sali ima par momaka koji pretenduju da debituju u skorije vreme, koji su baš ono što bi se reklo ozbiljni borci. Pa da, ali ovaj, sad, na primjer, ja volim često da poredim ovaj sport sa Švedskom. Zašto sa Švedskom? Zato što je bukvalno kamen je doneo i Švedske, njihov stil borenja, treniranja je preneo ovde i onda ja volim često da putujem tamo da vidim kako oni rade. Mislim, opet, mi imamo priliku da vidimo tu boksu, ali sad pričamo MMA, tako da ćemo se vratiti na to. Amaterska karijera je mnogo, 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 mnogo bitna i ljudi ne znaju koliko je bitna i tek će shvatiti vremenom. Prvenstveno, sad kad sam bio tamo, nisam imao priliku da sparingujem ne s jednim amaterom koji nema ispod 30 mečeva. A razlika, verujte mi, da je između profesionalca koji ima 15 i amatera koji ima 30, da se ne oseti. Samo se vidi na papiru. Tako da, ovaj, tek ljudi mnogo, mnogo često rade mečeve tamo, mnogo izlaze na takmičenja, mnogo pažnje posvećuju to amaterskoj karijeri iz jednog prostog razloga. Iskustvo i nigde se ne piše. Piše se negde, ali za profesionalnu karijeru bitno je, nije bitno da kažem statistički da neko kaže pobedio 15, izgubio 10 puta, ali čoveku sam znači kao niz iskustva da se izlazi sve češće, da se takmiči i da prikuplja. Tako da jedino po meni ovaj, Žarko je spreman za profi meč iako ima samo 8 mečeva, a ovi ostali moraće još da rade. Tako da ja mislim da to treba da guram dalje. Opet, ljudi koji su duže u ovom sportu od mene, koji, na primjer, prate boks, opet znaju razliku između amaterskog i profesionalnog boksa. Tako da, pa da, tako da i koga više ceniš, amaterskog ili znamo kakvih u Srbiji ima profesionalnih boksera, tako da ono, ljudi ono, rade mečeve sa onim prvotačima pljeskavica i ono, pekarima, tako da ovaj, i to nazivaju profesionalnom karijerom, što je daleko, daleko od profesionalne. Mislim da ni pristup sam tom treningu nije profesionalan, a da ne govorim o izboru protivnika. Ti kada dođeš na kolo lige u judo ili u boksu, žreb, kompjuter, pljas, radiš tim i tim, nema nameštanja, nema kalkulisanja i mnogo više mečeva radiš, mnogo zvinih, a ovde to već je, hoću s ovim, neću s ovim. Ja ste imao malo kalkulacije u ovom sportu. A da, ali ljudi to rade, kako da objasnim, ljudi to rade da bi mogli sebi da naprave neku priču za sutra. Tako da, ali ne mislim u sportu, nego mislim privatno, politički ili neki drugi način. Tako da, sad on pravi da bi sebe nazivao bokserom, da bi sutra bio neki ministar pokrajinski ili tako nešto, a znamo da je banana. Realno. A da. A pored tebe i Nemanje, na VFC-u nastupa i Borislav Nikolić. A s kim Borko beše nastupa i šta znate o Borkom protivniku? Pa Borkom nastupa isto sa, naravno, protiv domaćina Slovenca, ne mogu da se setim kako mu svoj protivnik. Ali dosta nezgodan, kontraš, dosta čvrst stand-up radi, izgubio prošli meč, prethodne sve pobeđivo, izgubio prošli meč na odluku, radio proti nekog, da rvač, iranac, nije ni bitno, ono ga je rušio, ono dole dominirao i mogu da kažem da se dosta namučio da bi pobedio tog Borkovog protivnika, ali ovaj, mislim da će Borko to u njegovom stilu na ludilo, da niko ne očekuje da odradi. Borko je momak za koga ono, ima mesta da napreduje bukvalno svakom segmentu i on uđe u kavez i niko ne zna kako on pobedi. Bukvalno što ti kažeš na ludilo, da svoj fazon. Na ludilo, evo sad na primjer uzimamo njegov prošli meč, ne mislim sa Ziderom da je radio, da, te ono, godinu ovaj dana. Na njemu, ovaj na ovom. A mislim sad kad ide, opet u čemu je lepota ovog sporta, kada se stavi opet na taj papir, Borko je loši udarač od Zidera, loši rvač od Zidera i loši parteraš od Zidera.
ali radio se MMA meč, tako da sve kocke... Izdominirao ga je na svakom polju. Tako je, na svakom polju ga izdominirao i još ga završio jednom rukom, da. Tako da... Pa i u Bugarskoj onog domaćina rvača isto. Isto, tako da to je njemu jednostavno leže mu takve stvari, tako da nije dobar ni jednom segmentu pojedinačno kad se gleda, kad se sve to spoji. Druga priča skroz, zato to u početku bio problem ovdje, jer su ljudi ono trenirali discipline pojedinačno. Idem na rvanje kod Pere, kod Mike na boks, kod ovoga na rvanje i to ne uradi plodom. Vreme je pokazalo i toliko smo napredovali da ljudi koji krenu MMA najbolje od početka, da je to, da kažem, dobra formula. I na svetskoj sceni se baš pokazao, recimo Gohan Saki koji je legenda o kickboksu, nije to on u MMA-u. Bez obzira na njegovu veličinu, prosječni neki borci UFC-u, svi će ga, mislim, ono, pobediti, završiti i rušiti. Tako je, tako je. Čak i prvi meč kad je radio u prvoj rundi, on je momak iluziju razmenu s njim, ono, dosta dobro, jeste da treba... Koji nije neki kvalitetan borac kad pogledaš. Tako je, tako je, ni borac, a i ni udarač. Da, borac za popuni roster. Tako je, tako je, tako je, tako da, opet, ovaj, vidio si kako se došao. Dosta kickboksera ima problem kad dođe u MMA. Pa dosta, dosta, ali, na primjer, opet kažem, ljudi kada krenu MMA da rade, takav je sport da vremenom otkrije šta mu leži. Dođe čovjek, recimo, dođe čovjek iz džiu-džice, na primjer, koji nikad nije trenirao, da kažem, eto, udaranje, a vremenom otkrije da mu je udaranje bolje od te džiu-džice i da je krenuo ranije da radi, bilo bi mu bolje. Tako da je ovde mnogo lakše za rad, da se talenti i da se afiniteti otkrivaju vremenom i brzo. Šta ti savjetuješ mladim momcima? Šta je najbolje za početak? Za početak? Pa MMA, odmah da krenu na MMA treninge i to je to, da nema tu graške, tako da danas je to toliko napredovalo i toliko da nije potrebna neka pozadina tako kao recimo primjer opet na njemu, tako da je kao čovjek rukomet pa došao i... Koja ti je baza rukometa? Da, baza rukomet, baza košarka bazala, tako da to je to. I tvoje ime se spominje za Megdan ovaj navedni u Novom Sadu. Da li znaš s kim će se boriti? Pa da, borim se protiv momka iz Francuske. Znam se protivnik već duže vreme, samo što znaš ti kako ja te društvene mreže, marketing i to, da ja to baš... Opet kažem, verovatno, zato što nisam dovoljno gladan, tako da moram to da radim i da sad da razmišljam karijerno i da hoću da gradim karijeru, da sam karijerista, verovatno bi to radio, spamovo, ali ljudi se bave ovim sportom iz različitih motiva. Opet, to sam davno govorio još kod Zlatka o tome da ljudi bave se ovim sportom iz različitih motiva. Neko se bavi da bi se dokazao sebi, da reši neki svoj unutrašnji problem, neko se bavi da bi se pričalo po gradu da se taj time bavi. Neko se bavi da motivi su, neko se bavi opet iz finansijskih razloga, neko tako da motivi su različiti. Pa moj motiv jednostavno bi opet kažem da naučim da predajem. Tako da ovo sve radim da bi mogao sutra da kažem ljudi jeste na papiru ovako, u ringu je ovako i opet znači borilačko iskustvo za trenerski rad. Prošli tvoj meč, nesuđeni meč na Megdanu je možda ušao u istoriju. Protivnik ti koliko je 13 kg pao vagu. Kad se sve slegne, da li je to moguće? Šta misliš? Pa, ja ne znam šta da ti kažem. Ja sam ostao zatečen toliko skidanja kila, priprema. Puno sam kila skidao tada i onda baš sam bio u šoku i više. Nisam imao više i komentar. Tako da, ja vidio sam odmah kad je ušao u hotel da već je ovde biti problem. Što je ovaj nekako pun čovječe, ja sub ko grana. Nešto nikad je stao. Ali ja to još nisam čuo, 13, ajde kilo, 2, 3, 5, ali 13. Ne znam, ono je cirkus, tako da. Ali dobro, šta da se radi, mislim, žalost je što je taj čovjek došao iz Perla, pa mu se sve to desilo, ali ajde, šta da se radi. Nemanja, ti si skoro bio u Göteborgu u Švedskoj na trenerskom kursu. Šta ste tamo radili i kako je svoje iskustva? Pa, trenerski kurs, dosta se materijala dobija, ali ne govori se, i to ne pokazuje čovjek samo tehnike kako se rade, govori o načinu predavanja, kako da preneseš znanje, kako da vidiš kada neko greši, kako da napraviš trening. Dosta kvalitetne stvari, ljudi dosta greše kada misle da je to neki seminar ili kurs, on ti pokaže kimuru, prolaza garda, kombinaciju, ti pamtiš i pokažeš. Mnogo, mnogo bitnih stvari se uči od same tehnike, tako da mi je to, dosta mi znači, nije mi prvi put da prisutim tako nečemu. Ali organizuju se nekoliko puta godišnje iz različitih oblasti. Ja sam recimo bio za stand-up,
partner za MMA, pošto put je bio Borko kad je bio Ground and Pound, Kamen isto ide često, tako da dosta, dosta dobrog materijala koji može da se obrađuje dug vremenski period. Zaista vidi se razlika u klasi i pokazuju ljudi kako rade, kako prenose, tako da koristit će nam dosta. Kakvi su planovi za budućnost tvoja i CDS-a Novi Sad, a i CDS-a Beograd, naravno? Pa znate kako, moji neke plani i budućnost, svi su usko vezani za klub, a ne za moju ličnu karijeru. Opet kažem, imam odgovornost prema svim mojim ljudima, što se tiče moje posvećenosti njima. Opet kažem, kao što sam ti rekao i prošli put, dosta bi bilo nezahvalno da ja sad da posvećujem pažnju više sebi i svojoj karijeri. Pogotovo sada kad imam uslove mnogo bolje nego ranije. Recimo da sam imao ovakve uslove kao sada, kada sam počeo karijeru, bila bi druga priča. Ali opet ne možeš jednom guzicom na dve stolice. Tako da mislim da ću zanemariti svoje mečeve i svoje pripreme i posvetiti pažnju mlađim generacijama. Tako da valjda će neko prepoznati to i znati da ceni. I mi se nadamo da hoće. Da li ima neki meč koji te zanima? Gde? Koji bi ti volao da radiš, da li neki protivnik? Pa brate, ako pratiš ovo, znaš da ja nikad nisam bio u tom fazonu, tako da pogotovo da opet kažem, zato što mi karijera moja lična, profesionalna borilačka mi toliko nije bitna koliko ovih ljudi ovde i ljudi oko mene, tako da nikad nisam nikog ni prozivao, niti to radio, tako da nešto čuti od mene. Nemanja, želimo vam puno sreće za vikend na VFC-u, tebi, Nemanji i Borku. Želimo vam takođe sreću na Megdanu. I nadam se da se čujemo i vidimo posle mečeva. Hoćemo sigurno. Pozdrav. Os.